prijatelj serije Magnetrans. Taman za bolji dan. Ja kao laborantkinja išla sam na dečje odeljenje. Imala sam jednu bebicu koju sam trebala da vadim krv i videla sam majku koja stoji. Vidim da je ona u lošem stanju, da izgleda umorno. Pa rekla bih i bolesno. Verovatno zbog tih neprospavanih noći. Ona je bila iz jednog udaljenog sela i počeli smo da pričamo ko je, šta je, koliko ima godina. Bila je dosta mlada, mislim da je dete bilo četvrto ili peto po redu. I tako ja kažem, znam da nisu baš uslovi najbolji. Da je daleko, da deca zahtevaju i puno pažnje i brige, da nemate puta, da dođete do Tutina, da je teško zdravstvena služba dostupna iz tog mesta i to. Ona kaže, ma ne, ali ja kao nemam načina da se zaštitim. I onda krenemo u priču, da li bi ti volela, da li si išla kod ginekologa, kad si poslednji put bila. I žena se otvori, pričamo mi. Ja je pitam, dobro, a hoćeš li da ovo vreme dok si ovde na odeljenju iskoristiš da odeš do doktorke? Ona kaže, kao bilo bi to super. Nego ko će bebicu da čuva. I onda se žene sa dečijeg odeljenja organizovale da čuvaju to dete dok je žena na pregledu. I onda mene doktorka zove i kaže, ova žena bi vrlo rado, mislim, obavljanje pregled, ali da bi se kupila spirala, ja? Da bi se aplicirala, ona mora da se kupi. Pitali smo da li ona to želi, rekla kao super bi to bilo, kao da budem zaštićena i tako, da smo mi to nekako skupile pare, otišle do apoteke, kupile i pomogle ženi da prosto se zaštiti. Mislim, da ja njoj pričam o tome kako je kontracepcija važna, kako ima ovo, kako ima ono. Mislim, njoj to u datom trenutku ništa ne znači. Prvo ona i ne može da dođe iz tog sela. Mislim, kako će da dođe? Treba peške. Mislim, neko mora. Ona treba da ima razlog. Ona je došla u Tutin zbog toga što je dete bolesno i to mi je rekla. A ona zbog sebe ne bi mogla da dođe. Mislim, jer to nije opravdanje. Čuj, mislim, da odem ja da vidim samo onako na pregled zbog toga što brinem o svom zdravlju. Pa to baš i nije nešto što je podržano. Ako po strani stavimo sve što jedna sredina od žene očekuje i oprostimo joj višak kilograma, ambicije ili seksualni apetit, u samoj srži naći ćemo jedan konačan i neosporiv zahtev, a to je majčinstvo. Iako jednako predano možemo brinuti o usvojenoj deci, nećacima, deci iz prethodnih brakova, životinjama i prijateljima, slika biološke majke, čije telo na svet donosi novi život, udara na najdublju i osetljiviju tačku društva. Žena tada kao da odgovara na neki sakralni poziv, veći i uzvišeniji od nje same. Kako je onda moguće da u ovom drugom, dragocenom stanju žene doživljavaju toliku nebrigu? Da li se za ovo može okriviti samo ruinirani zdravstveni sistem? Ili je problem ipak dublji? Srpski lekari, počevši od Batuta pa nadalje, često su opisivali kako izgleda porođaj, pogotovo na selu. I govorili su o tome da se porođaj smatrao prljavom stvari i da je zbog toga žena bila proterana iz kuće u trenutku kada porođaj počinje. I zbog toga su se žene često porađale na njivi ili još češće ako bi porođaj krenuo u kući tokom noći, one su izolovane najčešće
u štalu. To je bila druga zidana kuća, da tako kažem, u okviru imanja. I nekako se smatralo da porođaj i pripada štalskim uslovima. Bilo bi postavljeno nekoliko sasvim nečistih ponjava i tu bi žena ostavljala sama, jer se to smatralo i na neki način stidnom i neprijatnom stvari da bilo ko, osim možda nekih starijih žena, tome prisustvuje. Česti su opisi da se pupčana vrpca prekidala neočišćenim i potpuno nesanitarnim srpom ili bilo kojim alatom koji bi se našao u toj štali. U tim uslovima, a inače, naravno, bez carskog reza i bez dovoljno higijene, porođaj se pretvarao ne samo u agoniju bola, nego u izuzetno, izuzetno čest uzrok smrtnosti i žena i novorođenčadi. I to je bio taj faktor koji je bitno smanjivao prosečnu dužinu života žena, gde vidimo jedan odnos i društva i države prema zdravlju uopšte, prema javnom zdravlju, a posebno prema životu žena koji se očigledno iz ovih podataka nije smatrao naročito važnim. Majka, izgleda mi biće da je ono... Sada idem ja kući. Pa ako baš hoćeš, od tebi onako nema vajda. Hoćeš ti s monom? Došli, a kad bide vreme, idi ti. Onda ti u selo tako bilo. Ne možeš ti da se porađaš gdje hoćeš. Ne smeš ti tu u kuću da uradiš. Ima da se sakriješ. Ko kučka kad se kuci, ko mačka od mađora. Tako ima da se kriješ. A opet sve krva mora prva da ti dođe i dete da privati. Srp mora da donese i s njega od tebe da ga odvoji. Pupak da mu preseče, red je taki. Lako bi bilo reći da su ovo priče stare 100 godina i da je društvo ipak evoluiralo. Međutim, zašto onda i dalje često čujemo to čuveno naše babe su se porađale na njivi? Iako se žene danas više ne teraju u štale, stav da je na majici da ćuti i trpi i dalje je duboko ukorenjen, pogotovo u ruralnim sredinama. Naravno da odgajanje dece i porodični život podrazumevaju određeni stepen požrtvovanosti i kompromisa. Deca zavise od roditelja i zadovoljenje njihovih potreba postaje prioritet. Međutim, kada bi patrijarhalno društvo jednako veličalo skromnost i odricanje očeva koliko i majki, možda bi žene imale više vremena da zadovolje i svoje potrebe. Događa se da bez obzira na to što naši propisi dopuštaju muškarcima odsustvo radi nege deteta, to vam je ono bolovanje kada se dete razboli, u skoro 100% slučajeva to bolovanje će uzeti majka. Jedno je kada dete ima prehladu ili je tek krenulo u vrtić pa se često razboljeva, drugo kada dete ima neku ozbiljniju bolest koja zahteva češće odsustvo roditelja. Što je duže bilo ko na bolovanju, veći je onaj odbitak od plate i to je glavni razlog zbog kog u Srbiji zapravo dolazi do razlike u zaradama muškaraca i žena, kažem, makar u javnom sektoru, a u privatnom zapravo cveta sve ovo od problema o kojima sada pričam. Postoje te vrlo jasno segregirane uloge koje nisu samo u sferi obrazovanja, zapošljavanja, nego i tih drugih uloga, a zapravo ti rodni identiteti i te rodne uloge se usvajaju preko obrazaca, odrastanja, socijalizacije, gde vi usvojite ono što je u jednoj kulturi zapravo definisano kao primerena rodna uloga za muškarca, za ženu. Koliko muškaraca koristilo do sada roditeljsko odsustvo, jel, kad se dete rodi, to je jedan jako zanemarljivi broj.
Supa se oladila. More mani supu, šta je bilo u preduzeću? Otišla sam u selo koje je 3 kilometra od Tutina. I za mene to nije ništa bilo neobično. Ali mi je bilo neobično mi je da se suočim sa tim da žena ustaje u 4 ujutru, da sve sredi što ima po kući, da peške dođe do Tutina, da radi, da čisti. Radi kao higijeničarka i vrati se i ona je nasmijana, ona je, ona i nema vremena da misli o tome šta su joj problemi, ona je stalno u poslu. Mislim, možemo mi i da mislimo o tom, mislim, koliko je njoj teško zapravo. Tutin ima nešto oko 98 do 102 sela zaseoka. A koliko je meni poznato, samo do 10 sela postoje asfaltirani putevi. I sad možete da zamislite koliko je to nepristupačno. One su uvek zavisne od muškarca, jel? Doduše, stvari se menjaju. Imamo sad mlade ili mlađe koje voze, ali nisu one većina. Hoću da kažem da mi, ako imamo toliko sela, mi u gradu, mi smo zapravo ta manjina. Mi nismo te referentne tačke kako žive žene u Tutinu. Pa ipak, čak i ako posmatramo samo urbane sredine i krugove u kojima vladaju progresivne vrednosti, opet ćemo naići na stavove da bi žena trebalo da se odrekne svojih interesa, zanimanja, svog identiteta. Pogotovo ako se oni ne uklapaju u sliku dobre majke. Razgovarala sam u nekom društvu o tim svojim poslovnim planovima i onda je jedan, meni do tog momenta nepoznat muškarac, rekao, a ono dete tamo je tvoje? Ja kažem, ne, to mi je rođak. Mislim, ja nisam rađala. A, pa dobro, onda možda i da istražuješ. Čekajte, šta sad to znači? Da sam rodila dete, bila bih loša majka jer se bavim opasnim poslom. A ne, nije loša država, nisu loše institucije jer ima loših poslova, nego sam, ja bih bila loša majka jer se bavim opasnim poslovima. Kao da to što nisam majka me čini više novinarkom, ali manje ženom. Zato se kod nas govori ostvarila se kao majka. Ne kaže se nikad ostvario se kao otac. I otac može sve decu kako god hoće. A žena, ako nema dete, pogotovo ako nema biološko dete svoje, pa to je potpuno, to pali ti nešto, greo te. Nema čak ni osuđivanja, nego ti nisi dobacila do nivoa te pseudobogorodice. Nisi rodila. A sve drugo, ono, ne priznaješ se uopšte kao da postojiš i onda mogu. I naštika da te teraju, i da te šutiraju, i da te siluju, i da te drže na najnižim mogućim zanimanjima i da ti ne daju pravo na ime tvoje profesije za koju si se sama izborila i sama radiš. Mnoge moje koleginice koje se bave istraživačkim novinarstvom su doživale da ostanu samohrane majke, da se suprug razvede od njih zato što ne može da izdrži pritisak. Ti istražuješ kriminalce, istražuješ političare, zameraš se i ovima na vlasti, i ovima u opoziciji i ostavi. To se dešava ženama, istraživačkim novinarkama. Ambiciozna, neustrašiva, dosledna sebi. To prosto ne ide uz ono što smo naučili da je majka. Takođe, žena koja je rodila nema više opravdanja da bude seksualno biće, jer je seks za nju poslužio svojoj svrsi. Za nju je sada degutantno da aludira na erotiku i svoje zadovoljstvo, već bi trebalo da je putena i bezgrešna. Mi Presvetu Bogorodicu poštujemo kao majku Boga, i negde se ne izjašnjamo, ali ne možda nađemo baš u Bibliji tačno trenutak u kome da se ona rodila ili je Bog nju izuzeo tog greha. Ali ipak njeno materinstvo, nju kao majku, njeno telo koje je nevino rodilo nama Isusa, mi užasno poštujemo. I to je kategorija u kome se žene mogu. Zato ti oni kažu, kao vidiš ženu, ne znam, ide u šorcu, kaže, vidi, ovo ima dete. Šta ako ima dete? Znači, ona time mora da postane neka slika Bogorodice, pa još ono da uzleti na nebo. Pa mislim, ono, i sad, još kod Katusa, mislim čak i kod nas, ona čak ni ne umre, nego samo zaspi.
I onda je ovaj povučen na nebo. Znači, majka je za uvek. I onda ti moraš da se držiš toga. Gde je mesto majci? Gajbi, brate. I da požuri kući s posla, ako treba da poradi ili nešto. I da bude obučena, da fizički ima karakteristike jedne majke, je li tako? Kada su uvrežena mišljenja deo religijskog i kulturološkog nasleđa, teško ih je iskoreniti. Mi prosto nalazimo utehu i sigurnost u znanju i običajima koji dolaze od starina ili institucija u koje kao kolektiv verujemo. Međutim, ako želimo srećnije zajednice, moramo praviti razliku između mudrog i zastarelog. Moramo se odricati tradicija koje se održavaju na štetu pojedinca. Moramo i mi, kao žene, osvestiti na koji način ponavljamo nezdrave obrasce. Kad Bogorodici Isus, kad prvi put treba da napravi čudo na svadbi u Kani, i ona mu ga drma ovako i kaže mu, nema više vina. A on joj bukvalno ovako kaže, šta hoćeš od mene, ženo? Moje vreme još nije došlo. To je taj neki odnos koji se preslikava, ja mislim, u odnosima sinova i majki. I pogotovo u patrijarhalnim sredinama. Da mali je baraba, neka muško je. Pobio se, neka bolje da se pobio, nego da plače kod devojčica. I to je isto model kod nas kad vidiš, na primjer, Udovica Ražnjatović i njen sin. Ili ove sve druge što imaju poznate te decu, kriminalce, ili početnike, ili su sa kriminalcima napravili decu. To je taj odnos neki, mama je tu da ga voli i voli što je takav. I onda on, i kad uvredi, to je nekako na majci da proguta. Jer mame guraju sinove da budu grubijani, pa i prema njima, ali ipak su nekeve, pa će do kraja biti zaštićene za mamu sve. Da bi se ovakvi ciklični krugovi prekinuli, gde majke vaspitavaju sinove koji će biti grubijani prema svojim partnerkama ili partnerima, neophodno je menjati i uverenja i sistem. Stvoriti sredinu u kojoj postoji sloboda drugačijeg izbora. Da se bude ili ne bude majka. Da se vraća ili ne vraća na posao. Međutim, za ove odluke pre svega su nam neophodni zakonski okviri koji nam to omogućavaju. Plato ispred Filozofskog fakulteta, mesto okupljanja za nezadovoljne. Zbog izmenjenih zakonskih odredbi, majke kažu da im je država uskratila osnovna prava za normalno odgajanje dece. Ostanete bez posla kada ostanete u drugom stanju. Dve godine radnog staža vam se pretvori u 4-5 meseci. U mnogome otežavaju život trudnica i budućih majki, jer u principu teraju da sede kod kući, budu domaćice i rađaju decu. Zakonom je predviđeno da pravo na punu naknadu imaju one žene koje su pre otvaranja trudničkog bolovanja bile u radnom odnosu punih 18 meseci. Mlade majke koje su se tek zaposlile, osuđene su na drastično niska primanja koje nekada iznose i 300 dinara. U još nepovoljnijem položaju nalaze se trudnice i porodilje koje su preduzetnice. Udruženje Mame su zakon stale su iza inicijative da se trudnicama i porodiljama koje imaju preduzetničke radnje prava izjednače sa zaposlenim majkama. Čini se apsurdnim da žene u 21. veku i dalje moraju da se angažuju oko nekih osnovnih pitanja. Ali promenom ideoloških okosnica vladajućih struktura, žene vrlo lako gube i prava koja su davno osvojila. U septembru 2021. u Poljskoj preminula je trudnica kojoj lekari nisu želeli da pomognu i pored toga što je fetus bio ozbiljno oštećen. Godinu dana ranije, na snagu je stupio zakon koji zabranjuje abortus, sem u slučajevima silovanja, incesta ili pretnje po život i zdravlje majke. Koliko je naše društvo daleko od ovako opasnih i konzervativnih svetonazora. Tema kontracepcije nekako nije dobrodošla kod žena uopšte u Tutinu i da se to nekako, da su se pitanja reproduktivnih prava nekako stavila u drugi plan, da se tema abortusa takođe nije dobrodošla. I ja, iskreno da budem, ne mislim da sad postoje prostori, slobodni prostori, gde je ta tema moguća. Mislim da je to isto jedan vid kontracepcije i da prosto to jeste žensko pravo. Mi to u Tutinu nemamo, nažalost. Mislim da to bude izbor žene da izvrši abortus. Mislim da uopšte se to je nešto što, ja mislim da u ovom trenutku nije moguće glasno izgovoriti.
prijatelj serije Magnetrans. Taman za bolji dan.